je Tanjug. Ušli smo upravo u 10. sat današnjih razgovora. Ovo su trenuci koji mogu da vam promene život. Ovo su lica kojima verujete. Dobro jutro, Tanjug. Ovo je iskustvo. I kada je lepo. Šta za vas predstavlja jedan trenutak? I kada je teško. Tačno na mestu. Evo sada mi javlja da je Tanjugu upravo potvrđeno. Ovo je naš posao koji se nikada ne zaustavlja. Radoznali. Odgovorni. Tačni. Mi smo Tanjug. 80 godina sa vama. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Pre svega da se zahvalim svima koji ste večeras ovde u Beogradskoj dvorani Šumice i stani, volim i ja vas, nego sad pričam, pa ti posle. Malo sam slušao samo Anu i ovo na kraju Miloša. Nisam čuo šta je Aleksandar govorio, ali hoću nekoliko, čini mi se, važnih reči da vam uputim i za nekoliko stvari da vas zamolim. Mi smo cele prošle godine imali bezbroj problema zbog Kurtijevog organizovanog pogroma nad srpskim življom na Kosovu i Metohiji, progona srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji. Spustite taj transparent, da vide ovi ljudi iznad vas. Video sam. Hvala Čukarici, hvala vam na divnom pozdravu. I za sve to vreme trpili smo ovde u Beogradu i Srbiji stravične pritiske onih koji su se pravili da to ne vide. Ili su možda dobro videli pa su računali da je trenutak da to iskoriste za dodatni pritisak na svoju zemlju, za dodatni napad na svoju zemlju. Nije slučajno da su se tako umnožavali i ubrzavali i usložnjavali pritisci i oko naše spoljne politike. Te uvedite sankcije, te ogradite se od prijateljstva sa Kinom, te uradite sve što mi od vas tražimo, a ja samo ne znam, a šta će nam onda država? A zbog čega bismo imali državu? Mislite da je dovoljno da nam pošaljete mail, faks ili objavite na svom sajtu i tog dana mi moramo svi da se saglasimo sa svakom vašom odlukom? A onda ste videli da su unutar zemlje počeli da govore, naročito posle pojedinih događaja na Kosovu i Metohiji, računajući eto njima prilike da se dočepaju vlasti u Beogradu. Ne zato što mnogo vole Srbiju ili Beograd, već zato što mnogo vole danas popunjenu srpsku kasu i beogradsku kasu, ništa drugo od toga. I onda su rekli, tražimo izbore. Ja sam rekao, nemoguće je da tražite izbore kad ste sve vreme nam pretili ukoliko raspišemo izbore. Onda su im rekli, ne, tražimo izbore. Ja sam rekao, nemoguće, pre samo 2 meseca ste govorili da nećete izbore. A onda su mi uputili pismeno u kojem traže izbore i prete da ukoliko ne raspišemo izbore,
i to na beogradskom i parlamentarnom nivou, da će izaći na ulice, da će da nam lome kosti, da ćemo da plivamo po Dunavu, da će ne znam šta sve da se zbiva. Onda kada sam im uslišio molbu i raspisao te parlamentarne izbore, predsjednik Skupštine, gradske izbore, onda su zajedno sa svojim stranim prijateljima u rezoluciju sramote Evropskog parlamenta stavili: Vučić je kriv zato što je raspisao izbore suprotno njihovoj volji, iako su to oni u pisanoj formi od mene tražili. Kada su izgubili izbore, imali ste 2 meseca, 3 meseca u kojima ste se borili ne lako. Borili smo se onim što smo uradili i onim što je naš plan i program. Onim što ćemo da napravimo do 2027. Autoputevima, prugama, Expom, železničkom prugom od aerodroma do centra grada i do Obrenovca, svim novim projektima o kojima smo govorili, novim naučno-tehnološkim parkovima, Biofor kampusu, svim mogućim stvarima, većim platama i penzijama. A onda su rekli: ne, pokrali ste izbore. Nisu u stanju ljudski ni da prihvate svoj poraz. I znaju da su lagali. Oni i danas znaju da su lagali. Znate po čemu to najbolje vidite? Pa vidite po tome što nema oduševljenja i euforije kod njih zato što su dobili nove izbore. Zato što odlično znaju da niko nije ukrao ni jedan glas. Zato što im je savršeno jasno šta misle ljudi u Beogradu i Srbiji. A onda su krenuli da razbijaju i Skupštinu grada Beograda. Nikada, ja mislim, nikome nije palo na pamet da razbijaju prozore, da obijaju vrata na Skupštini grada Beograda. Od države zaštićenoj zgradi. Da pokažu i simbolično da su oni ti koji mogu da sruše sve. Koji bukvalno sve mogu da sruše. A onda su te večeri rekli: ne, to su ubačeni elementi. To su oni koje ste vi poslali. Kad smo mi uhapsili sve te koje smo mi poslali, oni su rekli: a ne, nemojte da ih hapsite, to su naši studenti. A čekaj, jesu to naši ili su to vaši? Dogovorite se. Jesu to huligani koje smo mi poslali iz služba državne bezbednosti ili su to vaši studenti? Samo da vidite koliko laži u tako kratkom vremenu je izgovoreno. Ne zaboravite, onda su pozvali sve one koji mrze Srbiju po zadatku već deceniju i duže. Nikakva tajna nije, a pitaću vas: jeste li nekada čuli da je bilo šta lepo o Srbiji rekao Menendez, Rot, Šenah ili Šider? Je li bilo kada bilo ko od njih bilo šta rekao lepo o Srbiji? Da su rekli: ugroženi su Srbi, pomozite im na Kosovu i Metohiji, pomozite im bilo gde? Nisu nikada. Ja sam se pitao dugo: u čemu je naš problem? Zašto nas ti ljudi toliko već godinama napadaju? Šta smo im to skrivili? Šta smo im zgrešili? Onda sam shvatio, na primjer, onog Menendeza u Americi, eno ga uhapsiše zato što je od Albanaca primao pare. Godinama je primao pare od Albanaca da bi napadao Srbiju, lopuža neka nego šta, da bi napadao Srbiju i da bi uradio sve protiv našeg naroda. A to su im najbolji prijatelji. To su oni na koje se pozivaju svakoga dana. I sad pogledajte vi to. Čitava njihova borba, da se mi ne lažemo, se zasniva samo na jednoj stvari. Mi ćemo one koji nas predvode da sakrijemo, da se nigde ne vidi da nam je Đilas vođa, a vi vaše ne smete da postavite zato što ne znamo baš kako ćemo da pobedimo. Evo, ja im predlažem, ukoliko vi budete hteli, spreman sam da vam pomognem. Ukoliko niste zainteresovani, hvala vam na podršci do sada. A ja njima predlažem
A ja njima lepo predlažem, ako već ne smete Đilasa da stavite, ajde onako hrabro postavite na čelo liste, za nosioce liste, ono što je Ana danas izgovorila već, stavite lepo Mihael Rot, Šider, Šenah, to je vaša lista za Beograd, a možete da dodate na to, da dodate koga god hoćete, i Bodirogu, i Topalka, i koga god hoćete, sve ćemo da vas pobedimo zajedno. Zato što narod hoće one koji će da se bore za Beograd, one koji će da se bore za ljude. A pogledajte samo jednu stvar. Sve vreme su nam govorili, nemojte za njih, to su prvosrbijanci, oni su krezubi. A znate koji je dovoljan uslov da ne budete krezubi, da postanete pametni drugosrbijanac? Da kažete nešto ružno protiv Aleksandra Vučića. Tog sekunda i Topalko postaje naučnik i genije. Isti je ko Rot i Šider. Svi su isti, samo ako će nešto da kažu protiv bilo koga oko nas. I da dođu iz šume tog dana, bit će najbolji na svetu i najmoderniji, samo ako će nešto da kažu protiv mene ili da uvrede vas. Mi njih da vređamo nećemo. I moj poziv vama je, dragi prijatelji, kada radite i kampanju od vrata do vrata koje se radi u celom svetu, to je najteži posao. Naići ćete na mnogo njih koji će da vas opsuje, da vam kaže nešto ružno. Prećutite, kažite hvala i nastavite dalje. Pokušavajte argumentima da razgovarate sa ljudima, jer svi su na kraju krajeva oni naši. Jedino su ovi Rot, Šider i Šemah, oni su njihovi. Oni nisu naši i oni samo sa njima. Ali ovi svi drugi, svi su oni naši. I zato lepo vi njima da objašnjavate šta je to što smo napravili, šta je to što smo uradili i šta je to što planiramo da uradimo u budućnosti. Da kažete ljudima jednu važnu stvar. Ljudi misle da su stvari neke zauvek date. Jel vi stvarno mislite da je zauvek dato da imate odnos dinara prema evru onakav kakav imate već 11 godina u našoj zemlji? I baš samo u tih 11 godina. Nikada pre toga. Nikada u srpskoj istoriji pre toga. Samo baš u ovih 11 godina. A vi sad mislite, pa to će uvek da bude. Neće. Ništa od toga neće da bude samo ukoliko se vlast promeni. Držali su nam one udžerice na obali Save desetinama godina, pa baš ih je bilo briga, ako ima negde da se ugrade, da uzmu pare za sebe, da oni budu bogatiji, ništa ih više nije zanimalo od svega toga. Što se nas tiče, mi ćemo morati da radimo. Da radimo mnogo više, da verujemo mnogo više i da se borimo mnogo više. Da verujemo u sebe. Dakle, prema našim protivnicima, ja vas molim, izbegavajte bilo kakav sukob, bilo šta, na ulici, na bilo kojem drugom mestu. Vi političari, borite se i objašnjavajte i nemojte da bežite od argumentovane diskusije, od razgovora u kojem pokazujete koliko više argumenata imamo. Što se tiče našeg odnosa prema njima, mi nikada nećemo da ih progonimo i nikada ništa nećemo da činimo protiv njih, sve suprotno od onoga što oni obećavaju nama i vama. I zato ta energija normalnosti i pristojnosti mora da bude snažnija i jača od energije mržnje koju oni seju na svakom koraku. I zato od vas tražim najveći napor, maksimalnu energiju, najveću moguću želju i borbenost, jer to je nešto što niko ne može da nam oduzme, a hoće da nam oduzmu ne kasu, kasa je za njihove potrebe, hoće da nam oduzmu zemlju, hoće da nam ukinu državu Srbiju, hoće da nam mail i na faks koji dobiju iz pojedinih zemalja odgovorimo sa da gazde, a mi nećemo da imamo gazde i nećemo da budemo sluge bilo kome drugom, osim da služimo svom narodu. Mnogo je veća igra, ljudi. Mnogo veća igra. Oni su nama ostavili novce u budžetu, znate koliko? Da nismo mogli da isplatimo ni 1/10 jedne penzije. A danas imamo 4 milijarde i 200 miliona evra na računu u ovom trenutku. I zato se oni bore za to, zato što misle koliko mi ovde imamo
da spiskamo, ali za sebe. A mi hoćemo da napravimo taj Expo 27. Hoćemo da pokažemo ljudima šta smo sve u stanju da uradimo. Hoćemo da nam zemlja ide napred i da se više ne poredimo, to su naši prijatelji na Zapadnom Balkanu, već da se poredimo sa zemljama Evropske unije. Sa njima da počnemo sada, pošto smo pretekli sve na Zapadnom Balkanu, jer smo bili četvrti kada su nam oni ostavili vlast, a danas smo prvi, da počnemo da se poredimo sa zemljama Evropske unije i da njih pretičemo u narednom periodu. Da pokažemo ljudima šta smo sve u stanju da uradimo. Da brinemo o našoj deci, da obezbedimo najbolje škole, da nam deca ne idu na školovanje u inostranstvo, da obezbedimo, da vraćamo sve veći broj onih koji su naučili svoj posao, svoje zanate i sve drugo u nekim drugim zemljama, da vide da je dobro da ulažu u svoju zemlju, da vide da je dobro i da mogu da žive pristojno u svom gradu i svojoj zemlji. Pogledajte šta su nam uradili samo posle izbora. Od velike štete koji su sa tom sramnom rezolucijom napravili svoje zemlji. Ne zaboravite, oni su pokušali da nas okrenu i protiv našeg naroda u Republici Srpskoj, optužujući narod iz Republike Srpske da je kriv zbog toga što su izgubili izbore. Sve su moguće pokušali da unište i razore. Sve naše vrednosti, sve. Samo zbog jedne stvari, da bi opravdali jedan običan poraz, ništa više od toga. A šta je problem u tom porazu? Šta je problem da pružite ruku? Evo, mi ako izgubimo, mi ćemo da pružimo ruku. Ali da vam kažem samo jednu stvar. Samo da vam kažem jednu stvar. Mi ako izgubimo, pružit ćemo ruku. Ali ćemo, vidite, samo potrebno je neko od lekara da pomogne ovamo. Nije problem u tome da padnete, već je problem ako niste u stanju da ustanete. A naša snaga je u tome što ćemo uvek da ustajemo i uvek da se borimo protiv najgorih u ovoj zemlji. Uvek. I ne mogu da zamisle koliko je naša upornost velika. Zamolio bih rukovodstvo stranke da razmotri jednu stvar, a to je da na izbor izađete u što je moguće širem frontu. Ne zato što će to doneti možda glas više, neće. Verovatno će to doneti i glas manje. Ali je to važno da bi se pokazalo koliko nam je značajno jedinstvo i zajedništvo. Da bi se pokazalo da smo u stanju da se borimo za svoj Beograd, za svoju Srbiju, koju volimo više od svega. I zato zaboravite na te razlike, zaboravite na to ko će da ima odbornika više ili manje. Prekinite sa međusobnim svađama, raspravama, sačuvajte ih za neko drugo vreme i pokušajte da se ujedinite u jedan zajednički front za pobedu u Beogradu i za pobedu u celoj Srbiji. A ja ću I zato ću da vas zamolim, mi ćemo, sad to nema veze sa ovim izborima, imaćemo mnogo teških situacija. Kada su prvi put pomenuli tenkove u Ukrajini zapadne, mnogi su rekli nikada se neće desiti, desilo se. Pomenuli su i avione zapadne, rekli su mnogi nikada se neće desiti, desilo se.
Sad su pomenuli zapadne trupe u Ukrajini, neki kažu neće se desiti, desit će se. Biće sve teža, sve lošija situacija svuda. Nama je potrebno da pronađemo najbolje moguće rešenje za svoju zemlju, da budemo zajedno, da je čuvamo, štitimo, branimo, da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji koliko god je moguće, da čuvamo Kosovo i Metohiju u Srbiji, da istovremeno zemlja napreduje, da ekonomski raste. To nisu laki zadaci, mnogo su teški, zato nam je potrebno da radimo više nego ikada. Zato ćemo ići u formiranje pokreta da pokušamo da okupimo i sve one ljude koji do sada nisu bili sa nama, koji nisu članovi stranke, a ja znam ko će morati svejedno najveći teret da podnese. I hoću da vam kažem da znam koliko vam je danas teško, znam koliko ste naporno, marljivo i pošteno radili i za prethodne izbore. A sad vas molim da radite još 2 puta više. Sad vas molim da im samo pokažemo kako se bori za svoju zemlju i za svoj grad. Lepo, mirno, pošteno, odgovorno, sa idejama, programima, planovima, sa ljudima koji neće da seju mržnju protiv bilo koga drugog i sa ljudima za koje znamo da će pošteno da upravljaju našim gradom, našom kasom, koji će na najbolji mogući način da se odnose prema ljudima. I još jednom pritisnite predsednike opština, rukovodstva opština, da razgovaraju sa narodom, da se ne zavuku u opštinske kancelarije i da pričaju samo sa sobom. A valjda i vama to se, Brano, odnosi i na tebe, ti si direktor, nisi predsednik, nego neki direktor, pošto svi tapšete misleći da se odnosi na nekog drugog. Ne, na sve vas se odnosi, i na direktore, i predsednike, i sekretare, i na sve ostale. Da svoj narod slušate. A ovo vam je poruka običnog naroda. Ovo vam je pokazalo koliko je narod zadovoljan time koliko o njima brinete. A razmislite samo da se sklonim sa liste koliko bi ljudi za vas glasalo. Samo to razmislite. Nego to je, samo da vam to kažem, ako postoji stvar koja me toliko pogodi uvek, je kada kažete za nekoga, a onaj drugi, vidi, nije na mene mislio. Ne, i na tebe sam mislio. Dakle, ne, nije na mene, nego su oni drugi mnogo lošiji. Ne, mislio sam na sve vas koji samo čekate da dobijete tašnu, mašnu i sekretaricu i da zaboravite na svakog drugog sa kim treba da razgovarate. Ajde, zaustavite narod sad ako možete. Hoću na kraju samo da vam kažem, znam ja sve naše slabosti, samo znam koliko su neki drugi mnogo lošiji, znam da ovde neko ima i da opomene ove ljude, a morat ćemo mnoge i da menjamo, ali je suština u tome, da, kažu neki od njih, jes, kaže to Vučić, ali onda dobru dušu ima pa posle mesec dana zaboravi ona to. Morat ćemo, ne zbog njih i ne zbog moje dobre ili loše duše, već zbog toga što ćemo morati bolje rezultate našem narodu da pokažemo, da sve te ljude promenimo.
i neće tu biti pardona i neće biti nikakve milosti. Hoću takođe da vam kažem ono što mi je mnogo važno. Beskrajno vam hvala na tome što ste sve ove godine, uvek kada je bilo teško i uz svu ovu muku koju sam video da i vas pogađa, uspeli da istrpite sve moguće uvrede, sve moguće laži. I svakoga dana je to tako. Svakoga dana ponešto novo izmisle sa samo jednim ciljem, da sruše svoju zemlju. I zato vam hvala što ste uvek i u svakom trenutku pokazali koliko volite svoju zemlju. I vi penzioneri, i vi mladi ljudi. Vi koji ste i jedni i drugi ponajviše uložili u našu budućnost. Vi koji ste dobro razumeli naše probleme iz prošlosti, a vi pred kojima je budućnost cele ove zemlje posebna. Posebno hoću da se zahvalim svim ženama, svim damama, zahvaljujući njima pobeđivali smo i pobeđivat ćemo uvek. Zašto? Zato što su žene bile te koje su pokazivale uvek veću odgovornost od nas muškaraca. I ako pogledate u istraživanju, ne biste verovali koliko veći procenat žena nam pruža podršku. Zato što žene znaju šta je red, znaju šta je ozbiljnost, znaju šta je marljivost, znaju šta je odgovornost. Zato što one brinu o svakom detetu i o svakoj kući. I one znaju šta je država. I ne igraju se, ne stavljaju to na kocku. I zato hvala svim ženama na ogromnoj podršci. Za kraj, hvala vam svima za ogromnu ljubav. Ja nemam nikakav lični interes da učestvujem u bilo kakvoj beogradskoj kampanji. Imam interes kao građanin, kao Beograđanin i kao građanin Srbije, jer bih voleo da Beograd ostane u dobrim rukama i da može da se razvija i nikakav drugi. Ali mi verujte da mi je najveći motiv vaša energija, vaša podrška, vaša snaga. Svaku kuću obiđite i mene nije sramota da kažem da ih pobedimo, da ih pobedimo ubedljivije nego u decembru. I još jače, sa još većom razlikom, da im pokažemo da ne možete poštene ljude da optužite da su lopovi. I da im pokažemo, jeste Beograd kosmopolitski grad, ponosimo se time, ali Beograd je Srbija, Beograd je srpski grad, bit će i ostaće. Hvala vam za ogromnu ljubav. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama, a borba počinje. Neka bude borba neprestana do pobede, do konačne pobede. Živela Beograd, živela Srbija!
Ovo je Tanjug.